Godišnji koncert folklornog ansambla Klasije Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove, 32. po redu, bio je u znaku šaljive koreografije o svadbenim običajima. Hvala Bogu, baš mi je dobro i ceo program je koncipiran u veselom duhu. Od koreografija do pesama solista, ali i narodnog orkestra. U duetu su pevale sestre Bogdanović, a primetno je da u ansamblu ima mnogo braće i sestara. Brate, ja smo tu već 10 godina, iskustva su odlična. Došli smo ovde kao mali da vidimo prvo iskustvo kako je. Svidelo nam se i još uvek volimo da dolazimo tu i da se družimo sa svima. I da naravno igrate i putujete. Naravno, to dolazi kao bonus. Ja sam danas imala jedno jako lepo iskustvo, pevala sam sa rođenom sestrom u duetu. Bila jako zanimljiva pesma. Vesela. Vesela. I kako su tekle pripreme i da li je sestra dobra podrška? Sestra je dobra podrška, imali smo tu i podršku od porodice, mame, tate. Ja sam počeo svoje folklorsko iskustvo kao još mali, kod Družene Červenske, tu sam započeo, mada sam imao neki strah od publike i od scene, pa sam samo par meseci tu bio i prestao i sad u skorije vreme, pre par meseci, imao sam želju da se opet vratim, skupio sam vremena, pored fakulteta i posla i tu sam, plešem i sa sestrom. Kao gosti nastupili su najmlađi igrači Pazovačkog društva Čmelik, a šaljivoj atmosferi programa doprineo je i moderator, glumac Igor Piskla. Izvođači su bili na sceni uigrani, a posle programa zadovoljni kao i rukovodioci. Ima muzičara, što se tiče mladih muzičara, to mi je posebno drago zato što ima dece koja se trude, koja dolaze, koja su spremna da uče. Sad, naravno, ima i nas starijih, i što se toga tiče i mi takođe imamo druge obaveze i možda čak i sviramo na nekim drugim mestima, ali opet, eto, trudimo se da nađemo nešto malo vremena da ih prenesemo to znanje, da kažem, na budući naraštaj. Iza scene je bilo napeto meni. Ja sam pratio gore dole, pomagao i tako, dosta je tu bilo kostima, rekvizita, jako puno nošnji, možda to nije bilo tako publici ni vidljivo koliko je to brzo trebalo da se izmeni, čak i ona šminka je vrlo komplikovana, vidjeli ste to na kraju, tako da to je dosta zahtevan program. Bila je ovo svojevrsna generalna proba pred festival Tancuj, tancuj u Gložanu za mjesec dana, na kome će Pazovačko Klasije nastupiti upravo sa koreografijom Hvala Bogu, baš mi je dobro, jer kako kažu, uz folklor, pesmu i igru uvek je dobro.